2016. pamtit ćeš kada si uhvatio prvu pahulju. Kada si menjao vremenske zone. Kada su one ušetale u tvoj dom. Kada si ti šetao iz njihovog. Kada nisi radio ništa, a video si sve. Pamtit ćeš kada je zaspala obarajući tvoj rekord. Pamtit ćeš osmeh, zagrlja i puno uzbuđenje. Spremi se za 2016. Izaberi sjajne uređaje sa najboljim popustima u VIP-u. A ukoliko se odlučiš za oba uređaja, čekate i dodatni popust od 3000 dinara. VIP, druga priča.